ostavka kompletne vlade Republike Srbije zbog vođenja antidržavne politike i vanredni parlamentarni izbori i zahtevi su pokreta Dveri Srpske, rečeno je na konferenciji za novinare povereništva ovog pokreta u Boru. Posle novog dogovora vlade Republike Srbije sa Hašimom Tačijem i Catherine Ashton u Briselu o naplati carina na administrativnim prelazima ka severnom delu Kosova i Metohije, od kojih je vlada Srbije, sada je to svakome jasno, napravila granicu. Pokret Srpske Dveri traži ostavku kompletne vlade Srbije i predlaže da svoju novu kosovsku politiku kandiduju na vanrednim parlamentarnim izborima. Vladajuća koalicija na vanredne parlamentarne izbore treba da izađe u predizbornoj koaliciji sa Hašimom Tačijem i objasni građanima Srbije zašto je priznala takozvano nezavisno Kosovo. Poslednji dogovor iz Brisela je posebno problematičan za Dveri i zbog toga što se suverenitet Srbije dodatno urušava i predaje Evropskoj uniji, koja će da ubira i raspodelja prihode od carine na teritoriji Srbije. Tako Evropska unija na velika vrata postaje otvoreni kolonijalni gospodar u Srbiji. Pokret Dveri Srpske sadašnjoj vladi Republike Srbije zamera i prodaju poljoprivrednog zemljišta strancima, ukidanje carina na industrijsku robu iz Evropske unije, nametanje genetski modifikovane hrane, najavu prodaje Telekoma, kreditno zaduživanje itd., zbog čega u Borskom povereništvu ovog pokreta smatraju da su vanredni izbori jedino rešenje.